Danas pravimo na integralni hleb. Znači treba vam raženo, speltino, heljino brašno, malo suncokretovog nerafinisanog ulja, može koristiti bilo koje, nije bitno jer se malo koristi. Kisela voda, obična voda, malo morske soli, prašak za pecivo i seno cusa maila. Prvo stavljamo 2 šolje speltinog brašna. Sada 1 šolja raženog brašna. I 1 šolja heljinog. Sada to promešate. Dodate pecivo. Malo soli. I koristimo ovu morsku so, jodiranu morsku so. Pošto kad sam prošli put pravili pitu, krompir i tikvica, nisam ni razmišljala, tako dodali smo, što ja inače meni ne bi dodavala ništa, ali onda smo dodali onu vegetu, pa sam dobila neke komentare, ali eto, da kažem ono što bi ja preporučila, a to jeste morska so. I tu imamo sada šaku lanenog i semena su sama. Sada 1 šolju kisele vode. I još 1 šolju. I sada 2 kašičice ovog ulja. I ovu drugu šolju kisele vode. Bez kisele vode bi bilo gnjecavo ako dodate samo običnu vodu, zato se dodaje kisela. I sad dodajete običnu vodu koliko treba da to bude smesa. Da bude dovoljno gusto, da ne bude opet previše vodeno. Znači treba da stavite dovoljno vode jer će posle brašno da nabubri i bit će tvrdo testo. Tako da ne plašite se malo više dodati. Ne treba to bude ona smesa kao kad mesite hleb, ne tako gusto, mora više da bude ovako vodeno. Ne? Kad uzmete ovako ovaj pleh i ovaj papir, pošto ne koristimo ulje za pečenje, samo taj papir za pečenje, i stavite pola ove smese, jer ovo je smesa za 2 hleba. Ako hoćete da napravite 1, onda pola stavite svega što smo stavili. Sada smo poslali ovim semenkama preko, isto što smo stavili u smesi unutra. I sada pečete na 250 stepeni, otprilike koliko? 20 je gotov, peko se 20 minuta i možete vidjeti ovaj drugi je malo više narastao jer je stajala ona smesa dok se ovaj prvi peko, odmah smo stavili, tako da ako hoćete da budete ovako malo veći, onda stavite da odstoji 20 minuta, pola sata i onda pecite, ako ne, onda možete i ovako. I ovdje imamo domaći džem od miksa, jagoda, malina, višanja, kupine, ne znam šta je još bio miks mrznutog voća sa šećerom i to smo skuvali i to ćemo u spalačinki da